Poštovana publiko, poštovani umetnici, dragi kolege, dobroveče i dobrodošli na svečano otvaranje pete godišnje izložbe Udruženja likovnih umetnika Kruševca. Izuzetno mi je drago da smo se svi okupili, da kažem, pred kraj 2015. u prostoru Galerije kulturnog centra Kruševac i nadam se da ćete uživati u ovoj izložbi. Ja bih prvo pozvala direktora kulturnog centra Kruševac, magistra Miroslava Smiljkovića, da vas pozdravi. Dobro večer, dame i gospodo, poštovani predsedniče. Ovo je peta izložba, mali jubilej, ona povezuje, imam izuzetnu čast da vas pozdravim u svoje lično ime kulturnog centra. Smatramo, znate i sami da su poznate tri definicije, ekonomija kao rezultat tržišnog, kultura kao rezultat kreativnog i mislim da to ova izložba i potvrđuje, da je kultura, umetnost, kreativnog. Ove slike su zaista fascinantne, nadam se da ćemo svi imati težak izbor da izaberemo ono koje je najbolja i mislim da je ovo jedan veliki i dobar korak u dobrom pravcu za naš srpski grad, za kulturu našeg grada, za sve nas. Smatram da, gospodine predsedniče, hvala svim umetnicima, dobro ste došli uvek u kulturni centar. Nadam se boljim danima i za ekonomiju našeg grada, za ukupno socijalni milije i još jednom da se najsrdačnije zahvaljam. Hvala vam i živite. Dobro večer, ispred Udruženja likovnih umetnika Kruševca pozdravljam vas i zahvaljujem što ste došli u ovolikom broju da prisustvuje otvaranje ove naše pete, da kažem, znači neka ove male jubileja, pete naše ove godišnje grupne izložbe. Naše udruženje, poštujući slovo statuta koje smo naravno mi kad smo sastavljali statuti osmislili, sarađuje sa svim institucijama u kulturi u gradu, pa smo mi do sada imali na nekoliko mesta te naše godišnje izložbe. Prva je bila u Narodnom muzeju, zatim dva puta u pozorištu i evo večeras u kulturnom centru. Ja bih želeo da se zahvalim rukovodstvu kulturnog centra na zaista izvanrednom i toplom prijemu koji su ukazali nama. Zahvaljujem se na prostoru koji su nam ustupili večeras. Večeras ćete videti i vidjet ćete u stvari 16 autora iz našeg grada, to su znači domaći autori. Izložba je prilagođena naravno prostoru koji nije mnogo veliki, tako da su slike manjih i srednjih formata. Imate 16 autora iz Kruševca i 3 gostujuća. To je također naš princip da stvarimo saradnju sa svim umetnicima, ne samo u našem gradu, nego i u Republici. Ove godine imali smo saradnju sa umetnicima Paraćina u martu mesecu, tako da je njihova uzvratna izložba upravo traje u galeriji Milić od Nače. Ja bih želao da kažem još nešto. Zahvaljujem se mojim saradnicima, članovima našeg udruženja, bez kojih, bez njihove pomoći i saradnje, naravno to ne bi ne bilo moguće. Pitali su me novinari iz Paraćina kako uspevamo da održimo duh i zajedništvo udruženja, jer njih udruženje se raspalo, ne postoji više. A u stvari za čega? Zato što su ljudi, naši prijatelji, moji saradnici, izvanredni, entuzijasti i oni sa vrlo malo sredstava, častili se sam učestvujem u tome, uspeli da organizuju veliku izložbu i da održe duh udruženja i se zahvaljujem još jednom. A zahvaljujem se i vam i proglašujem udruženje otvoreno. Ja vam se zahvaljujem i podsjećam da će izložba biti otvorena do 15. ovog meseca, a 18. u ovom istom prostoru imat ćemo samostalnu izložbu Miše Nađe, naše Kruševljane, izložba fotografije. Tako da pratite naš program. Hvala.